U toku emisije gledanje snimaka naredni prilog bila je žestoka svađa Daniela Vasića i Sandre Bakše u kojoj su se umešali Lil Proxy i Urša Škofić, a reagovalo je i obezbeđenje. Voditeljka Ivana Šopić dala je reč Zorici Marković. Ona je bila zgrožena rečima koje je Daniel uputio Sandri pa mu je prišla i polila je vodom. Ovako je trebao Bilal da reaguje, upazila se matora. Nije trebao ovako. Reaguje neutralna osoba, dodao je Ivan Marinković. Ja se ovako nisko nikad neću spustiti, njegovi postupci govore sve. Kakva ljubav, meni ovde ljudi psuju familiju, meni to ne pogodi, ništa ne može da me pogodi. Ovo se desilo posle sinaka, a u glavi mi je da ljudi prave fake priču i ne znam šta se dešava. Njoj 10 puta govorim, skloni se, ona neće, govorio je Bilal.